Kada radite projekat čija je vrednost preko 16 miliona evra, on zahteva i dobru pripremu i kao što ste sami rekli, dosta je vremena prošlo od tog trenutka. Skoro godinu i po dana zadnjih smo imali mnoge aktivnosti u gradu pre svega, znači merenje količine i kvaliteta vode maltene u svakoj šahti, snimanje naše kanalizacije kamerom. Da bi se napravio dobar projekat morate da imate i dobre podatke. Mi smo upravo to uradili i sada ovo što je iza nas, ove skice koje vidite, to je idejni projekat, odnosno idejno rešenje postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Trebalo je znači najmanje godinu i po dana upornog rada da bi došli do toga i očekujemo do kraja godine da se kompletna projektna dokumentacija završi. Ono što je interesantno ovde, već je to pomenuto, solarno sušenje mulja. Obično je mulj veliki problem kod ovakvih postrojenja, znači nije dovoljno prosušen, problem za velike površine koje zauzima. I preko 2,5 miliona evra će biti uloženo u solarno sušenje mulja. Koliko ja znam, u Srbiji to ima samo Kruševac koji je prošle godine svoje postrojenje završio i nadam se da ćemo uskoro i mi kao grad imati jedno takvo postrojenje. I jako je dobro što smo čitavu priču vezali s regionalnom deponijom koja je tu veoma blizu. Znači neki troškovi eksploatacije će biti veoma mali. Ono što ne treba zaboraviti kroz ovaj program KFE-a u okviru ovih 16 miliona evra, negde između 1,5 i 2 miliona evra će biti odvojeno za sanaciju kanalizacije u gradu. Kao što sam rekao, snimljena je kanalizacija kamerom, našli smo slaba mesta i slabe tačke i jedan deo toga ćemo svakako posvetiti i gradu kako bi rasteretili kanalizaciju i kako bi to sve bolje funkcionisalo.